Oktobarski salone. Salone. Zašto si odlučio da od sada izlažeš samo balone I bombone? Ovo mora... Oktobarski salon. Oktobarski salon. Pao sam ispit, o kakav blam, na oktobar salon. Otišao sam, video rad, instalacija, kritika društva, šalalalala. U sobi samo ja I jedna devojka, kako ti se sviđa, meni ličina sam. Odgovaram kratko, o da da da, evo ti sve I više nisam sam. Oktobarski salon, to je dobar plan, da upoznaš nekog ili izgubiš dan. Yeah.